Dobro večer svima. Hvala što ste došli večeras ovako u ovom broju. Evo, mi imamo zadovoljstvo da vam uručimo ove poklone od naših prijatelja koji su nam pomogli. Đorđe Radinović i Srpska napredna stranka vam poklanjaju ovaj skroman, ajde da kažem, poklon. Nadam se da ćete pobeđivati uz njega i u ovim kopačkama, da ćete ući u višu ligu. Evo, ja vam to od srca želim, verujem i predsednik. Zadovoljni smo što možemo da vam pomognemo, pomažemo i drugim klubovima, ali posebno zadovoljstvo mi je što sam eto ja iz Neredina i vi, pa nadam se da ćemo sledeće sezone biti u nekoj većoj ligi. Boško, možemo da verujemo, jel? Pa, da, mi ćemo nas... Sa ovim momcima, ja vidim da ima bolje. Mi tavorimo ovde da budemo ovde nekog srednje tablice, to nam je plan. Pa, evo ja samo da vas pozdravim i da kažem da je ovo, da ste vi treći klub sada po redu, mi smo krenuli... Ali prvi koji je Kopačke dobio, koji, ja sam teo da kažem, Rivica je dobila dresove i komplet opremu, Neradin, lopte i Kopačke i mreže. Evo, mreže, a Kopačke i mreže i lopte ste vi dobili. Šatrinci. Šatrinci treba da dobiju, da. Oni će dobiti mreže i isto deo opreme, znači krenuli smo redom po našim klubovima, ovim prvom u nižoj ligi, jer smatramo da ovi koji su u višem rangu ipak imaju više malo para od vas i sredstava, a da je vama neophodno. Mi smo u razgovoru sa vašim, da kažem, rukovodstvom gledali šta vam je najpotrebnije. Mislimo, bar kako su rekli, da je vama najpotrebnije Kopačke, da vam je to ipak, ajde, dresovi je... Biće i to, obećanje, da, biće i to, dobit ćete na proleće, ali ovo vam je možda sada u ovom momentu najpotrebnije. Znači, tu su i mreže nove i ovo, pa sad vi opravdajte ovo što smo vama doneli sa nekim rezultatima. Evo, možda sad već u nedelju kad budete, da se malo odvojite od začelja, tako je, pa ćemo se videti, znači, u narednom periodu. Nismo zaboravili naše klubove, idemo redom, svima nosimo, pa sad. To je u saradnji sa našom predsjednikom opštine iz Stare Pazove, Radinovićem, znači sa njima sarađujemo i naši drugari iz stranke, tako da svi zajedno se nalazimo na istom poslu i pomažemo. Eto, toliko. Hvala. Mi vam se puno zahvaljujemo. Na pomoći, na podršci, na poklonima koje ste nam uručili, koje ste nam dali, nadamo se da će nam ovo dobro doći. Pošto kuburimo sa Kopačkom, stvarno kuburimo, uspjeli smo neke 3-4 para, smo kupili mi sami od naših financija, sirotinja, turnira, vam tamo, ali ovo je nam poklon dobro došao. Hvala vam. Hvala. Ajmo sad igrati, ajmo sad čuvara! Ajmo sad pritisniti! 4, 5!